Sada ćemo pogledati kako kompanija Face iz Italije unapređuje svoja automatska vrata. Aplikacija za vezu sa selektorom na vratima preko Bluetootha omogućava kompletno programiranje i praćenje svih funkcija preko telefona, bez potrebe za otvaranjem i za vezivanjem kompjutera ili ručnim programiranjem. Ovde vidimo koje je ime vrata, vidimo koja je verzija firmwarea, vidimo da ima 12.591 ciklus otvaranja i zatvaranja, vidimo na koliko se radi servis i da trenutno nema nikakvih alarma. Direktno preko ove aplikacije možemo da podešavamo kompletno sva podešavanja koja se obično rade ručno na vratima uz otvaranje i zatvaranje i gubljenje mnogo vremena. A ovaj sad se zakačio. I koji je tip vrata, koji je stil otvaranja, da li je jednokrilna ili dvokrilna, koja je brzina, koliko je parcijalno otvaranje, znači koliko će vreme biti vrata otvorenja, kolika je težina vrata, znači sva moguća podešavanja su nam na izboru jednostavno preko aplikacije na mobilnom telefonu. Možemo da vidimo i alarme, kakva je situacija sa alarmom, znači prepreka, vidite odmah da je nešto namešteno ispred vrata što ne sme da stoji. Ovde vidimo da je sistem uključen, ovde vidimo takođe da je uključen, ovde smo ga nekoliko puta palili i gasili, nema bateriju, proverite konekciju, znači sve alarmne informacije nam se ovde jednostavno nalaze sa njihovim objašnjenjima. Možemo da sačuvamo ovu konfiguraciju, možemo tu konfiguraciju da učitamo u nova vrata ako su nam isti parametri, znači možemo da podešimo fabrička podešavanja jednostavnim klikom na dugme u aplikaciji. Tako da svakim danom u svakom pogledu sve više napredujemo. Hvala.